Dobar dan, lepi moji i najljepše moje. Danas ćemo na meniju da imamo musaku. Musaka znate svi kako se sprema. Ja je spremam za nijansu različitu u odnosu na standardne recepte, zato što u musaku, odnosno u fil, stavljam pored mesa i crnog luka, stavljam zelen i stavljam beli luk. Zašto to radim? To sam počeo da radim pre par godina, nešto mi je sinulo da je zanimljivo, obogaćuje malo, ne malo nego malo više, nekako mi je puni ukus kad nemamo samo meso i luk. Meso, luk, krompir, to su standardne namirnice za musaku. Ovo sad što vam budem spremala, vidjet ćete, ako vas ne bude mrzelo, vi probajte, pa ako vam se dopadne, meni će biti drago. Ja sad ne bi gubila vreme seckajući sve to, sad ćemo to da stavimo u seckaj, za minut imamo sitno seckano jer nam i treba sitno seckano. Stavit ćemo zejtin, može na masti, može na zejtinu, ko kako voli. Ja imam faze kad kuvam samo na masti, sve što mogu, pa onda pređem na zejtin, pa tako, u zavisnosti od, što kaže, raspoloženja. Musaka je inače vrlo zahvalno jelo, zato što se može praviti sa različitim namirnicama. Ja je kod kuće pravim, za decu je pravim klasičnu s krompirom, za sebe pravim, mogu da je pravim sa zeljem, mogu da je pravim sa blitvom, mogu da je pravim sa kejom, mogu da je pravim sa kupusom, sa karfiolom, sa brokolijem. Znači to su sve varijante gdje idete red povrća pa red mesa. Ako mi se ne sviđa svinjsko juneće, ja pravim sa mlevenim pilećim. Znači tu ima varijacija milion i jedna i nemamo ništa strogo. Ovo ćemo da uključimo na neku dvojku, to su bile 3 manje glavice luka. S masnoćem nećemo preterivati, rekla sam vam, jer u to ide meso koje je šareno, tako da će ono samo da pusti svoju masnoću. Imala sam 2,5 kg krompira, kad sam ga očistila ostalo mi je 2 kg, pa pola jedne recimo glavice na tu meru belog luka. One kineske nije domaće jer nisam našla domaće. I evo vidite šta, šargarepe bele zeleni. Ovdje ima 600 g recimo mlevenog mesa. Sve, ponavljam vam milioniti put, sve je stvar modifikacije, kako kad imate, koliko imate, sa čim imate. Evo, pržimo ga još samo par minuta i da mu dodajemo meso. Došli smo do boje koja nam je bila potrebna. Pa ćemo da stavimo mleveno meso. Svaka domaćica zna da je priprema namirnica za spremanje najteži deo posla. Nije najteži, najopširniji deo posla. Najobimniji deo posla. Lako je kad sve spremiš da sedneš da kuvaš, ali dok ga oljuštiš, dok ga opereš, dok ga iseckaš, znači dok ne stigneš do faze da ga kuvaš, taj deo oduzima najviše vremena. I onda kažu isto je kuvati za jednog i kuvati za 10. Zapravo je isto, ti ako uzmeš da kuvaš, ti kuvaš, ali nije isto pripremati za jednog i za 10, nije isto čistiti kilo krompira i 5 kila krompira. Pola kile luka i 2 kile luka. Tu se razlikuje. Ja sam sad ovo izmešala. Ovako, da mi se ne bi zgrudvalo odmah ako ga stavim na ringlu, hoće da se prave one veće grudvice, nego ga izmešate dok je živo i onda ga stavite na ringlu.
Sad ćemo da ga posolimo. Još malo da se proprži, da mu dodamo mleveni biber, da mu dodamo zelen somlevenu i beli luk somleven. Za to morate imati secka, to je ajde, beli luk i džene, ali ovo mora da se melje, da bi dobilo teksturu mlevenog mesa. To ovako otprilike treba da bude sitno. Evo ga sipate da se ne razlikuje mnogo od mlevenog mesa. Dodao sam i beli luk. Sad ćemo još malo da ga sameljemo i da dodamo. Sad šargarepa, pošto sam ugasila meso, pušta vodu, beli luk, miris. To sve pričam pod uslovom da te stvari volite. Ko ne voli, voli klasično mleveno meso, crni luk, to je to. Na kraju malo bibera. I možemo malo vegete, s tim što ćemo ovaj začince stavljati i u mleko kad budemo pravili da se prelije. Sad ćemo da damo odbeglom kamermanu da proba. Da, vruće. Ne mljacka, ja. Ja ću danas da ga seckam malo drugačije, prosto jer imam želje da vam pokažem da tu ništa nema strogo. A imam ove gluposti za seckanje raznorazne, tako da se može. Koga mrzi da se igra, nek seče klasično na kružiće i to je to. Sad ću da vam pokažem kako izgleda. Dobijete to za pomfrit. Sad ćemo još malo. Jedan red krompira, pa ćemo sad fil. Možda sam i preterala s količinom mesa, vjerovatno da nije ni trebalo toliko, ali gde ima tu se i prosipa, prema tome da bom. Sad kad smo stipali meso, sad idemo ponovo jedan red krompira. Kad mi se sviđa seckam ovako, kad mi se ne sviđa seckam na kolutiće, u zavisnosti od hormonalnog statusa i brzine vetra. Rerna na između 220 i 250 recimo.
A je 220 kulturnije. I red. Krompir, meso, krompir i to nam je to. Sad ćemo da izmiksamo jaja. To živahno jaje. Četiri jaja na ovu količinu. Pa ćemo ovdje. Mislim da će na ovu količinu, ne mislim, nego uglavnom znam, da će na ovu količinu krompira mesa biti dovoljno liter mleka. Stavili smo, vidjeli ste, 4 jaja. Kamerman mi je istuširan sa jajima. Nema veze, njega ćemo posle u rernu. Dodala sam još jednu kašičicu začinace. Sad ćemo da nalijemo. Evo nam ga. Čekamo da rerna počne da vrišti i na pečenje. Sinhronizovanom akcijom stavljamo saku u rernu. Stavili smo je na, tako, na 230 i jedno 45 minuta, toliko je standardno vreme da krompir bude gotov u rerni. Sad je 20 do 12, reći ću vam, računamo oko 12:20, pola 1 u vrh glave. Evo, prošlo je 50 minuta, znači stavila sam je 20 do 12, sad je pola 1. Ko što vidite boju, vidite kako izgleda. Da sačekamo da se ohladi, pa da ručamo. Evo naša musaka, morali smo da isečemo vruću, pa se kanda raspala, ali ovdje ima gladnih, pa šta ćemo? Evo, ovako izgleda poprečni presek i sljedeće parče će biti lepše sečeno, tvrdim odgovorno. Hvala puno što gledate ono što ja radim i ljubim vas i prijatno.